poslednjih 10 godina imali smo pandemije, ekonomske krize, velike tehnološke promene. Što se kaže, dobro smo to sve i preživeli. Kako je to sve izgledalo iz perspektive ljudi koji su ne samo poslednjih 10 godina, nego praktično čitav svoj radni vek, proveli, kako se to kaže, u rovovima, u prvim borbenim redovima, radići na razvoju telekomunikacionih mreža i internet servisa, čućemo upravo u diskusiji na temu mrežni trendovi u Srbiji, prošlost, sadašnjost i budućnost. Ja ću sada predstaviti naše govornike, oni će polako jedan po jedan da se penju ovde na binu, dakle sledi nam panel diskusija, pa da krenemo. Dakle, pozivam na binu prvo Natašu Begović, koja je poslednjih četvrt veka učestvovala u izgradnji mobilne pristupne mreže operatora Moptel Telenora, danas Jetel, može jedan organski aplauz. Evo, izvolite. Zatim Nenada Krajinovića, suosnivača Serbian Open Exchange i jednog od pionira interneta u Srbiji. Dalje, Boška Radivojevića, koji je danas konsultant, ali je pre toga kao suosnivač kompanije Mainstream doveo Managed Cloud na velika vrata u Srbiju. Evo, ja ću da se pomerim. A sa nama danas i dragi gosti iz Slovenije, Jan Žorž iz kompanije Six Connect, koji je jedan od pionira interneta u Sloveniji. Prite, prite, gospod Žorž. Ali i neko ko svojim aktivnostima kroz Internet Engineering Task Force, RIPE i ISOC već decenijama doprinosi razvoj internet protokola kao što su IPv6, DNSSEC ili TLS i nesebično deli znanja na te teme. I naravno ovu diskusiju ne možemo da imamo bez našeg moderatora, Marijana Borković iz Nica. Izvoli Marice. Pre nego što vas prepustim Marijani, dakle imajte u vidu da pitanja za naše goste možete postavljati i na YouTube chatu. A sada Marijana, izvoli, imate 60 minuta. Uživajte. Hvala. Hvala Maksa na ovoj najavi. Hvala svima vama što ste danas ovde sa nama i što ćete podeliti svoja iskustva sa našom publikom. Kao što znate, ovo je jubilarna RSNOG konferencija i današnja sesija ovih 10 godina koliko sve ovo traje, bavit će se praktično promenama koje su obeležile razvoj interneta u prethodnoj deceniji. Imamo sa nama zaista sjajnu ekipu koja je svedočila svim tim promenama, koja je tu bila u prvim redovima i koja se bavila time prethodnih 10 godina. Prvi deo sesije pričat ćemo o prethodnoj deceniji, o sadašnjosti, šta se trenutno dešava na ovu temu u Srbiji, a i šire, a potom ću zamoliti moje sagovornike da pogledaju svoju kristalnu kuglu i kažu da li imaju neke predikcije šta će se događati u nekoj bližoj budućnosti, da li postoje već neki trendovi koji mogu da se predvide i slično, a nadam se da će biti vremena i za vaša pitanja. Pa počela bih sa Natašom, ne samo zato što je dama jedina među mojim sagovornicima, već zato što je ona tu prethodnih 25 godina, se ona već bavi... Izvini, ali mislim da ovo ide u tvoju korist svakako. Ona se već jako dugo bavi prosto mobilnim mrežama i internetom, a nekako prethodnu deceniju je upravo obeležio razvoj mobilnih mreža, zatim 4G tehnologija, uspon mobilnih aplikacija, mobilni internet, tako da mislim da je svakako skroz u redu da počnem sa Natašom. Nataša, ko je tvoj glavni utisak i kako ti vidiš prethodnih 10 godina? Šta je ostavilo onako najveći utisak na tebe i čime si se to bavila prethodnu deceniju? Pa, ja bih vam podelila danas šta smo mi u Telenoru, a zatim u Jetelu radili poslednjih 10 godina, ali pre toga bih se osvrnula i na neke događaje koji su bili malo ranije, koji su postavili temelje za razvoj mobilnog interneta u ovih 10 godina. 31. decembra davne 1994. je puštena prva mobilna mreža u Srbiji, to je skoro za koji dan pre nekih 30 godina. To je bila Moptelova analogna NMT mreža. U eri GSM-a važan događaj se desio 2003. godine kada smo mi uveli paketski prenos kroz mobilnu mrežu, to je bilo uvođenje GPRS-a i na taj način smo
uspostavili mrežnu arhitekturu posebno u centralnom delu mreže, dakle u koru, sa funkcionalnostima koje postoje kao takve i danas. Zatim dolazimo do ere 3G-a. 3G se negde smatra game changerom za razvoj mobilnog interneta i uvođenje novih servisa. A da bi dobro razumeli šta se desilo u toj dekadi 2000-ih, moramo da ispratimo nekoliko paralelnih priča koje su sve zajedno doprinele tome, a kao takve su vrlo relevantne i za današnji razvoj mobilnog interneta. Prvo što se desilo je naravno internet boom, sve veće korišćenje interneta i novih aplikacija. Drugo je mobilna tehnologija 3G koja nam je donela veće brzine i manja kašnjenja i na taj način je obezbedila da se koriste nove aplikacije. To je bio video streaming, music streaming, čak se pojavio i ovaj video call koji je bio veliki hype u 3G-u, iako, da budem iskrena, nikad zapravo tu nije ni zaživeo. Proizvođači mobilnih uređaja su lansirali prve smartfonove, znači pametne uređaje. Primat i apsolutnu dominaciju imao BlackBerry, koji je 2002. godine lansirao svoj prvi pametni telefon. Kasnije se pridružio i Apple sa iPhone-om 2007. A i to je jedna zanimljiva priča kako je primat preuzeo i iPhone i Samsung i neki drugi manji proizvođači pametnih telefona i potpuno istisnuli BlackBerry sa tržišta. Ako nekog interesuje, postoji knjiga, a postoji i satiričan film na tu temu šta se desilo BlackBerry-u. Zove se Losing the Signal. Ali suština je negde da su oni zanemarili konkurenciju, zanemarili su i aplikacije, insistirali na operativnom sistemu na kome niko nije pravio aplikacije. I te aplikacije su zapravo četvrti moment koji su ekstremno bitni za razvoj mobilnog interneta. I sad smo negde došli, da ne zaboravim transportnu mrežu koja je negde važna za ovaj skup i uvođenje All-IP-a. U eri 3G-a mi smo u transportnoj mreži uveli All-IP i IP-MPLS. To nam je omogućilo da efikasnije unapređujemo sve veće zahteve, unapređujemo kapacitete za čije su potrebe sve više i više rasti. U toj eri 3G-a nam je saobraćaj od 2009. do 2014. porastao čak 25 puta. U isto vreme, naprednim mehanizmima selekcije putanji u okviru IP-MPLS-a smo unapredili pouzdanost uvođenjem redundanse i dodatno smanjili kašnjenje kroz mrežu i negde omogućili konfigurisanje quality of service mehanizama. I sad smo negde došli do 2015. što nam je ovih poslednjih 10 godina razvoja mobilnog interneta. Ta godina je bila jako bitna po pitanju važnih regulatornih pitanja koje su se razrešila. U januaru je uvedena tehnološka neutralnost. Ona nam je omogućila da mi deo spektra koji je bio dodeljen i namenjen GSM-u oslobodimo od GSM-a i konfigurišemo UMTS-u, znači 3G-u, i pustimo UMTS 900. Ovo nam je bio vrlo efikasan način da obezbedimo mobile broadband većoj populaciji, posebno u nekim ruralnim, slabo naseljenim zonama s jedne strane, a sa druge strane smo unapredili pokrivanje u indoru u gradovima. Tako da 2015. u odnosu na 2014. smo imali inkrement pokrivanja zbog UMTS 900 od 21%, a pokrivenost populacije je dosegla nekih 95%, naravno UMTS. Nakon toga imamo dve aukcije spektra u opsegu 800 MHz i 1800 MHz. Oba benda su namenjena za razvoj mreža četvrte generacije, odnosno LTE-a. I preduslov za 800 je također jedna važna stvar, bilo oslobađanje tog benda od analogne televizije, što se i desilo te iste godine. Tu mi krećemo sa razvojem mreže četvrte generacije, puštanjem novih baznih stanica i plan nam je bio da u što kraćem vremenu obezbedimo što bolje pokrivanje, to generalno svi mobilni operateri žele. I do juna 2017. godine mi smo obezbedili 80% populacije LTE-om, u isto vreme vodeći računa i o kapacitetu u gradovima, puštajući ovaj drugi mid-band layer na 1800, u velikim gradovima pustili i dodatni kapacitet. Ono što je negde bitno da je LTE kao tehnologija ponudila nešto širi spektar,
kanal koji je sad 20 MHz, kada poredimo sa UMTS-om gde je bio 5 MHz, imamo više resursa, a time obezbeđujemo i veće brzine i kapacitet. Ali ono što je dodatno uvela četvrta generacija, iako kao koncept postoji i u trećoj, ali nije toliko zaživao, je ova MIMO tehnika, multiple input, multiple output, znači korišćenje istovremeno većeg broja propagacionih putanji, naravno telefoni su također morali da podržavaju te funkcionalnosti. Saobraćaj nam je naravno rastao, čak su naše kolege iz marketinga bile veoma zadovoljne kad smo obezbedili to pokrivanje i rekli dobro, a šta ćemo mi sad da pustimo kroz tu mrežu? I 2017. u augustu pustili, tada je to bio Telnet Home, produkt, u pitanju je Fixed Wireless Access preko 4G-a, prodaja je stvarno dobro išla tih dana, cena je bila i popularna i stvarno koliko smo mi svakog meseca imali novih korisnika je negde svedočilo kolika je potreba za tom vrstom fixed wireless accessa u to vreme u Srbiji stvarno postojala. Ono što bi dalje htela da naglasim, da mi smo se trudili zbog tog sve većeg porasta zahteva korisnika. Saobraćaj nam je, ako se dobro sećamo, 2015. do danas porastao skoro 45 puta i pored izgradnje baznih stanica koja je za nas negde i najskuplja opcija, mi smo se trudili da postojeći spektar maksimalno efikasno iskoristimo, što znači da najveći deo spektra mi dodelimo najnaprednijoj tehnologiji, odnosno LTE-u. I negde smo vrlo uspešni u tome i mislim da smo na tržištu lider u smislu efikasnog korišćenja spektra. Mi smo LTE-u dodelili praktično 800, što je originalni band, zatim 1800 koji smo potpuno refarmovali, znači 10 plus 20 MHz, i još dodatnih 15, što je bio originalni band za treću generaciju, 2100 potpuno smo ga oslobodili od UMTS-a i dodelili LTE-u. Što znači da postojećim legacy tehnologijama, GSM-u i UMTS-u, zajedno ostaje svega 9,6 MHz uspešno, a ona UMTS 900 koji smo mi pustili, koji sam vam pominjala, nam je upravo i omogućio takvu spektralnu strategiju. Mi se hvalimo time da efikasno koristimo spektar, međutim i to je negde ograničen resurs i kad se negde pogleda spektrum portfolio u odnosu na region, skromniji smo, tako da se veoma radujemo sledećoj aukciji spektra i nadamo se da će se desiti sledeće godine. U transportnoj mreži fokus nam je ovih dana na kašnjenju, odnosno prethodnih godina, a i danas, na kašnjenju kroz transportnu mrežu. I sve više posmatramo mrežu, kako se kaže, sa kraja na kraj, odnosno end-to-end koncept. U transportnoj mreži stalno proširujemo bilo bafere na ruterima, bilo redove za čekanje na RTN-ovima i vrlo nam je negde bitno da monitorišemo to kašnjenje, koristimo ping i koristimo TWAMP merenja, a one su nam bitne jer omogućuju da merimo od jednog do drugog mrežnog elementa, znači od RTN-a do aksesnog rutera, od aksesnog rutera do kora. Također nam je bitno i gde pristupamo internetu, da li je to SOX ili neki drugi NAT provider. Bitno nam je gde nam se nalaze CDN-ovi i želimo da su nam što bliže krajnjim korisnicima i na taj način obezbeđujemo što bolji kvalitet servisa. Poslednje što smo uradili u core delu mreže, prešli smo na Network Function Virtualization, što znači da nemamo više tradicionalne core elemente, nego su to virtualizovane funkcije, softver na serverima koji emulira funkcionalnost tih mrežnih elemenata, TCP optimizacija, ne znam da li je kolega Peđa tu, on je zaslužan za to da smo pustili naš glavni IP arhitekta TCP optimizaciju, koja nam je omogućila da na neki način TCP/IP protokol prilagodimo načinu na koji radi scheduler u baznoj stanici koji zapravo dodeljuje te resurse u baznoj stanici i unapredili smo taj time to start, znači neko vreme postizanja maksimalne brzine jer u radiju je neki fair princip koliko tražite toliko dobijete, a ovde ipak trebalo malo pogurati da što pre dobijemo veće brzine, čak i ako servis nije bio toliko zahtevan. U koru trenutno smo na 250 gigabita u sekundi, radimo proširenja i što bi se reklo, still counting. Hvala na ovom sveobuhvatnom odgovoru. Ja mislim da zaslužuje aplauz. Da, istražuje.
i da su bilo koja potpitanja koja imam spremna suvišna. Mislim da je da je Nataša sve obuhvatila. Naravno, ako bude kasnije pitanja sa vaše strane, tu smo. Idemo redom. Krajko Sox postoji od 2010. godine i ti si tu od samog početka. I nekako razvoj Soxa je pratio razvoj domaćeg interneta, a čini mi se da je najveća promjena zapravo bila tranzicija prema serviranju sadržaja kroz CDN mreže s jedne strane, a sa druge strane je to bio neki uspon video streaminga. Pa kaži mi, kako ti vidiš sve to što se dešavalo u prethodnom periodu? Koji je tvoj osvrt na to? Da se vratio unazad u istoriju, TCP/IP protokoli su napravljeni za komunikaciju računara. Znači, nikakav video, nikakva real-time servisi, jednostavno čist prenos podataka. Onda su te mreže rasle, da bi jednog dana se pokazalo da taj IP je jako zgodan, može da se koristi preko bilo čega. Sve što može da prenosi bite u digitalnoj formi, može da se stavi kao transport u TCP/IP mrežama. Pa je, opet kažemo, sve to raslo, da bismo došli do toga da velika količina sadržaja sad se distribuira. U početku svaka kompanija imala svoje neke web servere, međutim, kako su ti podaci koje oni distribuiraju postali globalno važni, pojavio se problem kako da vi sa jednog mesta opslužujete ceo svet. I to je otvorilo vrata za pojavu CDN providera, Content Distribution Network providera, koji su sada pravili svoje namenske, mi to kažemo mreže, nisu to nezavisne mreže, u stvari to je gomila servera koji su ravnomerno distribuirani po celom internetu sa idejom da što brže i što lakše opslužuju krajnje korisnike. Ono što je Nataša rekla, gde su nam CDN-ovi? Znači, gro saobraćaja danas na internetu potiče sa tih CDN mreža, gde se onda pojavilo pitanje gde ćemo njih da stavimo. Naravno, tih CDN servera ne može da ima beskonačno. Svaki server košta, on sebe treba da isplati na neki način. Pa su CDN provideri tražili mesta koncentracije saobraćaja, mesta koncentracije povezivanja internet provajdera da bi tu stavili svoje CDN servere. Po prirodi stvari to su bili internet exchange pointi i SOX kao prvi najveći internet exchange u Srbiji je bilo logično mesto za postavljanje takvih servera. SOX je počeo tako što je prvo sa Googleom napravio dogovor i Google je postavio svoje caching servere. Tako da vaš YouTube koji koristite i koji tako dobro radi na internetu, koji uopšte nije real-time mreža, koji ne garantuje kvalitet servisa, je upravo posledica toga što ti serveri, dakle vi povlačite te svoje sadržaje, su jako blizu vas. Konkretno u Soxu, pa posle kad je to se pokazalo da je dobro, kad je saobraćaj počeo da raste, onda Google to polako rasporedio i kod ostalih velikih provajdera, tako da verujem da i Etel ima neke Google cache servere, da sad nabrajamo, Google ne voli da se priča o tome gde se to fizički nalazi, ali činjenica da svi ili veći provajderi već imaju CDN servere kod sebe, Sox kao čvorište ovde i tekako ima, Sox obslužuje prvo tržište Srbije, pošto smo povezani dosta dobro u regionu, opslužujemo i dobar deo tržišta Bugarske, pa kad se dese problemi u Evropi, verujte mi, i te kako svi CDN provajderi znaju da povuku saobraćaj sa servera koji se nalaze u Soxu, da ne nabrajam pad nekih mreža u Nemačkoj, idemo iz Soxa, pad u Holandiji, idemo iz Soxa, što je iza nas malo bilo iznenađenje. Iza Google tu je došao Akamai sa svojim CDN serverima, pa onda i ostali kad su videli da sve to lepo funkcioniše, jer su linkovi ka providerima dobri, jedan hop je, znači jako smo blizu providerima, došli su i svi ostali veliki, znači Netflix, TikTok preko nekih firmi koje njih obslužuju, Facebook naravno ima ogromne caching servere kod nas. Znači to je nešto što je sada omogućilo da taj naš internet jako dobro radi. Ono što svi zaboravljamo, a ono što sam na početku rekao, TCP/IP protokoli su napravljeni za komunikaciju računara i prenos podataka koji nisu real-time servisi. I taj TCP/IP, tada kakav je napravljen, i danas je isti takav. Pa kako mi postižemo da to radi tako dobro? Grubom silom. Znači, izvore podataka smeštamo što bliže krajnjim korisnicima i širimo linkove da ne dođe do zagušenja. Kada nema zagušenja, onda nema ni problema. Ukratko. U novije doba, jedan novi servis je doveo do eksplozije saobraćaja na internetu,
a to je prenos video sadržaja. Ako posmatramo šta su nam terminalni uređaji danas na internetu, to su računari, sve češće laptop uređaji koji svi imaju kameru, mobilni telefoni koji svi imaju kameru. Tako da sve češće i taj krajnji korisnik postaje izvor video saobraćaja. Video je nešto što generalno generiše mnogo saobraćaja, zahteva jako dobru mrežu, minimalno kašnjenje, minimalnu varijaciju kašnjenja, čuveni jitter, tako da sve ovo što je Nataša rekla, povećavamo bufere upravo sa ciljem da krajnji korisnik ima dobar servis ili da kažemo žargonski, krpimo TCP/IP da bi radio ono za što nije pravljen. Ono što je trend danas, i to ne samo kod nas, ali o tome smo pričali pre godinu dana na RSNOG-u, to je video streaming. Sve češće velike događaje, najčešće sportske događaje, ljudi prate preko interneta. Znači, utakmica, daj mi telefon da vidim šta je. Ne znam šta, otvorim laptop da vidim šta je. Što dovodi do eksplozije? Znači, jedan do dva puta je porast saobraćaja u momentu kada počinju sportski događaj. Oni koji su u telekomunikacijama znaju da to za mreže je jako veliki problem. Znači, vi nikada ne dimenzionišete svoju mrežu prema nekim vršnim protocima, jer je to najčešće jako skupo. Međutim, danas se pokazalo da moramo upravo tako da radimo i imamo tu tendenciju, znači, da saobraćaj skokovito jako mnogo raste. Pored sportskih događaja imamo i gaming industriju koja danas u svetu obrće ogromne pare i koja ima jako velike zahteve. Pre nekih nedelju dana Valve, Steam ili već pod kojim imenom ga ko zna, je izbacio update za, mislim da je Fortnite, koji je bio reda od 30 do 70 gigabajta u zavisnosti od toga na kojoj platformi radi i svi su krenuli da update-uju svoje uređaje. To je, bar što se SOX dela tiče, u momentu podiglo saobraćaj za nekih 150 gigabita u sekundi. 150 gigabita je, što Nataša reče, malo više od pola njihovog backbone-a. Znači, da vi imate vaš backbone na kome imate svega 30% maksimalnog kapaciteta, zato da bi jednog dana kad Valve izbaci update mogli da odgovorite zahtevima svojih korisnika. Znači, imamo jako velike skokove saobraćaja, mnogo sadržaja, dominantno video sadržaja, ali to je nešto što je budućnost. Inače, to o čemu smo mi pričali pre godinu dana, italijanski veliki exchange Dynamics se ovih dana hvalio kako italijanska fudbalska liga generiše saobraćaj skok od nekih 20-30 gigabita i tako dalje. Nismo komentarisali, smo mi to davno već imali, ali generalno to je trend u svetu da sve ide na internet. I opet odgovoreno na sva moja dodatna pitanja. Tako da može aplauz jedan za Krajka. Da. Hvala na ovom izlaganju, više da. Boško, kompanija u kojoj si bio svoj osnivač Mainstream je dovela, da kažem, na velike vrata u Srbiju u prethodnoj deceniji management, hosting i cloud usluge. Tako da, koji je neki tvoj osvrt na sve to? Koja je bila potreba tržišta u to vreme? Kako ste počeli? Kako se razvijalo sve od tada? Gde ste bili tada? Gde ste danas? Koje su potrebe različite? Šta je potrebno danas u odnosu na tada? Moram da odgovorim na ova druga pitanja ili samo da... Početak koji je u pravcu. Vidimo ovo što je pozadi, ovih 10 godina mi bode oči. I baš kad sam se spremao za ovu današnju konferenciju, jedan drugar, onoga tamo, kaže, nešto pita šta ćeš da pričaš, ja kažem, pojma nemam i tako dalje. 6 godina već nisam tu, a treba da pričam o trendovima u poslednjih 10, preskočio sam skoro 60% tog perioda. I on kaže, ma udri ti po onim pošalicama iz prošlosti i tako dalje. I baš ta perspektiva mi je i dala odgovor na pitanje, jer mi se poznajemo, eto, mislim, skoro 38 godina, i od tih 38, bar jedno 34-5, se bavimo nekim internetom i tako dalje. I ono što je meni bilo interesantno, kad pogledam iz te naše perspektive kako smo rasli, ja ću da preskočim ovaj prvi deo kad se zemlja ohladila, za ove mlađe od 200 godina, ali ću da kažem da krenem tu negde od 90-ih, gde je ta neka konzumacija, mi smo išli, ne znam, tada u američku čitaonicu, ako se tako zvalo, da čitamo neke časopise, ne znam, PC magazine i tako dalje. To su neki rani radovi Krajkovi, kad smo imali X25 mrežu, pa smo koristili ovaj servis zbog koga su mnogo bili ljuti na nas, to je FTP over email.
Ili smo koristili X25 mrežu da priđemo nekim takozvanim dial-out servisima u Americi, da se tamo kačimo na neke BBS-ove. Znači, cijela ta, da kažem, korišćenje interneta u tom periodu je bio u kontekstu neke konzumacije stranih sadržaja. I u principu internet u tom nekom prvom periodu on predstavlja prevashodno nekakav komunikacioni servis. U kontekstu Srbije, tamo već 95. 96. godine imali smo, ko se toga seća, jel, proteste 96. godine, tad smo imali jedan od prvih web sajtova koji je Sloba održavao, ako se dobro sećam, koji je imao, da kažem, cilj mu je bilo informisanje ljudi van zemlje. I uopšte, cela ta upotreba interneta u tom periodu dolazi, kako bih rekao, da mi donesemo neki sadržaj iz sveta i da ga konzumiramo ovde kod nas. Sad ću malo preskočiti na 10 godina i dolazi do formiranja RNIC-a, što je bio jedan proces koji je trajao 3-4 godine sigurno, u toj nekoj svoj završnoj fazi. Tada imamo jednu tu mantru nekakvih domaćih sadržaja. Stalno se priča o domaćim sadržajima, domaći sadržaj, tako dalje. I to je delovao kao dosta dobar, kako bih rekao, dobra priča, dobar PR, treba nam tako nešto, ali je to preklopljeno s jednim tehnološkim trendom, što su prethodno dva govornika dosta dobro objasnili i prikazali, dolazi do tog narastanja smartfonova i dolazi do jedne velike ekspanzije, nešto što se tad zvalo user-generated content. Sadržaj koji kreiraju korisnici, on u suštini nema nikakvu svoju unutrašnju vrednost, ne vredi ništa, moja slika ispred neke prodavnice, koga briga šta je to, ali to je potpuno pomerilo gde su podaci u kojima se nešto dešava. Oni sad ponovo, mi pričamo o nekim domaćim sadržajima, odjednom imamo te neki domaći sadržaj, što su neke besmislene fotografije koje sad odlaze iz zemlje, oni budu smeštani tamo negde na, ne znam, Instagrame, Google i tako dalje. U principu dolazi do jedne ogromne centralizacije podataka o kojima se bavimo. I to je nešto što je iz moje te neke ono, 100-godišnje perspektive prilično pomerilo stvari. Paralelno sa time i razvoj tehnologije gura internet sad ne samo kao komunikacijenu platformu, nego kao i sad nekakvu servisnu platformu, gde sad mi ne koristimo to samo da bismo komunicirali, nego počinjemo da koristimo, ne znam, vesti, počinjemo koristimo nekakve e-komerce, kupovinu i tako dalje, sve više nekakvih servisa obavljamo. Interesantan moment koji je Krajko pomenuo jeste da je internet u nekoj tehnološkom smislu potpuno isti već eto tih nekih poslednjih 40-ak i više godina. Takođe, spremajući se, našao sam neko svoje predavanje iz 98. o ranim početcima IPv6 i ja nešto mislim smo na isto mesto gde smo bili tada, seća se jednog slajda, kaže kreatori te neke specifikacije, da li beše RFC 2460 ili tako nešto, kaže imaju razumnu procenu vremena koje je potrebno za implementaciju i zabiranje i razvoj tog novog protokola, pa eto, 30 i nešto godina, valjda je to bilo dovoljno. Da dođemo u današnje vreme, danas internet više nije samo komunikacijona platforma, nije samo servisna platforma, internet je sada kritična infrastruktura i sve što radimo ide preko tog mučenog TCP/IP-a, znači od plaćanja, od ne znam, transporta, sve što radimo, ja nisam pozvao čoveka na preko GSM mreže, izvinjavam se, već sigurno 5-6 godina koristim, ne znam, FaceTime, WhatsApp i tako dalje, znači sve prelazi na taj internet i ono što je tu interesantno, internet sad postao nešto čime se država bavi, ne samo u nekom regulatornom smislu i kreiranju nekakvih ono fair tržišnih uslova, nego to postaje jedan, kako kažem, vid suverenosti države. Znam da Perke voli taj izraz suvereni cloud, pa moram da ga pominjem relativno često. Kaže, lepo mu zvuči da, da to čuje. Znači, sad već imamo jednu potrebu nekakve, kako bih rekao, kontrole podataka, kontrole i saobraćaja, ne toliko u bezbednostnom aspektu, koji meni nije bio nikad mnogo interesantan, ali ta neka centralizacija otišla još dalje. Znači, sad u tri hyperscalera, Google Cloud, AWS i Microsoft Azure, zapravo sve je konsolidovano tamo i to je nešto što trenutno predstavlja, kako bi rekli, nekakav izazov o kome mislim da treba da se govori. Ja bi ovde stao čisto da malo razgovaramo, ali mislim da bi u nekom nastavku mogli da vidimo kako
koji su to mehanizmi da se ta neka kontrola nad našim podacima, koji sad sve više nisu toliko besmisleni, iako je većina su Instagram fotografije, i kako mi kao nekakva ekipa ovde možemo pomognemo u tome. A kako se menjala vaša ponuda shodno, shodno drugačijim potrebama tržišta o kojima se priča? Pa što se tiče sad tog managed hosting priče, ona je išla u jednom solidnom pravcu zato što su se u Srbiji u jednom trenutku potrefilo nekoliko elemenata. S jedne strane imali smo taj nekakav ubrzani razvoj broadbanda u tom periodu, posebno kada je mobilna telefonija u pitanju. Imali smo razvoj komercijalizovanih internet sadržaja, da ih tako nazovemo, odnosno nastale su kompanije koje su mogle da nekako monetizuju to svoje neko prisustvo na internetu, i tu je postojao, kako bih rekao, mogućnost da se pruži usluga koja je nedostajala u tom trenutku, odnosno da se sajtovima koji nisu nikada imali iskustva sa tom nekom potrebom da se skaliraju njihovi resursi, šta god to značilo, nije to samo čista sila, kao što je Krajko rekao, i u tom nekom domenu mainstream je prepoznao tu priliku koja se lepo potrefila sa nekim našim tadašnjim iskustvom i sa mogućnošću da ponudimo tom tržištu, i to je nešto što je bilo definitivno deo tog nekog rasta koji je nastajao, pa recimo 2010. godine, pa sigurno nekih narednih 6-7 godina. Ja? Čovek. Dočekao si svojih 5 minuta. Ne znam da li znaš da je IPv6 bio tema prvog RS-anog okupljanja pre više od 10 godina, i tada se diskutovalo o tome kako uvesti, odakle da se počne, kako da se implementira i tako dalje. I sada nekako možemo da zaključimo da evo danas, nakon više od 10 godina, ne možemo da vidimo, da kažem, to jest vidimo da ne može u potpunosti da se implementira u odnosu na IPv4, jel' tako? I sada mene zanima tvoj osvrt na to, što direktno je vezano za globalni internet, za napredak prosto globalnog interneta, vrstu sadržaja koja se konzumira, promene načina na koji operatori pružaju svoje usluge i sl. Biću kratak. Okej. Ja se izvinjavam unapred. Ja sam iz Slovenije, pa ću probat na vaš jezik, da ako pomučkam neke reči. Ako ti je lakše, možeš i na engleskom. Ma ne, u redu je. Kako mi Boško tu kaže, sa IPv6 tu u vašoj državi niste došli daleko, je li? Ja ne živim. Ok. Imaju. Da. Sa IPv6 je ovako. Već 30 godina radimo na tome da se implementira, a u zadnjih 10 godina počelo je da ide gore. Recimo, ako se pogleda malo širu sliku, Google prati i monitorira sav saobraćaj na sve svoje servise. I mislim da smo sada negde oko 50% saobraćaja na YouTube, na search engine, na sve servise je putem IPv6. To znači, to nije više šala, to nije više nešto sa čime se naučnici igraju u lebu. To sa celog sveta to je ozbiljna stvar. Da, to su krajni korisnici koji upotrebljavaju IPv6. A tu u našem regionu, recimo u Sloveniji, puno se napravilo za IPv6, recimo Slovenski Telekom da IPv6 svim korisnikima, by default, kad se spojiš, ti dobiješ IPv4 i IPv6. Tako da... Sloveniji se koristi, apsolutno. Da. Ja mislim da svi ovi veliki, T2 sada uveo IPv6, Telekom uveo IPv6, Telemach radi na tome. Tako da puno se radi iza zastora, ima puno rada. A ako pogledamo malo šire, recimo ovi content provideri, kako su Facebook, Google, Apple, Amazon, i ovi svi veliki, oni su skužili da ne samo da su išli na dual stack, nego sada su skužili da dual stack
je skup. I sada ide na IPv6 only. U svom data centru ima IPv6 only. Svi serveri su samo na IPv6. I onda stavio neke translatore na rub mreže. Ako ti dođeš sa IPv4, onda imaš translaciju na IPv6 i dođeš do kontenta putem IPv6. E sada pogledamo sa druge strane, operateri. Oni koji imaju dual stack, na ovaj kontent ideju direkt putem IPv6 i to samo ide ravno, bez translacija, bez ništa. To je user experience je dobar. Ako imaš samo IPv4, onda imaš NAT kod kuće, kod korisnika, onda imaš neki CGN, neki carrier grade NAT u koru, i onda imaš i neku translaciju kod content providera. To znači, korisnik, ako ima samo IPv4, sada ide putom tri translacija i onda da on dođe do, ne znam, do Apple-a, Facebooka, Google-a i tako dalje. Pa ne znam da li je to dobra ona user experience, na? Tako da bilo bi vreme da se počne razmišljati da se uvodi IPv6 u širom regionu, ne samo kod vas. Razmišljati nego sprovoditi, jel tako? Da, razmišljati nije dosta. To treba postaviti u lebu, treba se naučiti malo neka iskustva da se nađe i onda to nije problem. Ako 50% saobraćaja na Google dođe putem IPv6, onda može se. Niko ne može kazati da se to ne može. Inače, u regionu u 10 godina bilo je nekoliko promjena. Jako mi je drago da se baš počelo da se radi na gradnji zajednica, ovi nogovi. Ja sam puno pomogao i u Crni Gori, i u Makedoniji, i u Bosni. I sada Hrvatska ima nog, HR-nog. Branimir počeo to da radi i sve to se razvija. Prije bio je sinog, naš slovenački nog, i bio je RS-nog. Jako mi je drago da vidim svaki put kad me pozovete da dođem ovdje, više vas je u sali, tako da super. Zajednica se dobro razvija i to mi je jako drago da i ove zemlje koje prije nisu imali ništa sad su počeli da razmišljaju da se neke internetne zajednice, operateri dođu zajedno i da se nešto radi na tome. Šta još u 10 godina se desilo? DNSSEC se polako implementira, RPKI za zaštitu routing origina. Polako se implementira, ne znam koliko od vas operatera tu koristi RPKI i za zaštitu svojih prefiksa i za validaciju ovih prefiksa koji dobijete iz interneta. Samo što htjela da pitam, koji su kod tebi trendovi još oblikovali osim IPv6 internet u proteklih 10 godina? Pa, ima ove tri, ima, treba implementirati IPv6, DNSSEC, RPKI. To su oni neki. A za, recimo, to je dobro opisano u Manners, ima neki program za operatere koji je Mutual Agreed Norms for Routing Security. To su neki oni higijenski standardi za operatere za routing. Pogledajte si na manners.org i ako sve radite pravo, onda možete dobiti onaj neki certifikat besplatanije. A to je dobro da se radi. Tamo su neka pravila kako se ponašamo kao operater prema internetu, ne prema korisnikima. I to su stvari za koje misliš da su važne za internet danas zapravo, je li tako? Da. A vidim i neke promjene. U 10 godina malo se menja i regulativa. Ja pričam sa ovim agencijama u regionu i više se ide ono iz svrhe, da je svrha regulacija, se ide da je svrha zaštita korisnika, krajnjih korisnika. A regulacija je alat. Jedan od alata sa kojim se može da se postigne zaštitu krajnjih korisnika. Jer to je to što agencija treba u suštini da radi. I vidim da ima priče oko toga da
da nekako i druge zemlje razmišljaju malo o tome. Hvala ti, Jan. Mislim da smo uveliko probili ovaj termin za prvi blok o prošlosti i sadašnjosti, ali to jeste tema ove sesije. Pa hajde samo ukratko da pitam svakog od vas, možemo opet istim redosledom, koje trendove vidite da se naziru? Šta se osjeća u vazduhu? Jel možete da predvidite nešto s vašeg stanovišta i uz svoje iskustvo koje imate zbog kog ste i ovde danas? Nataša? Pa ja mislim da i nije neko predviđanje, nije kristalna kugla, uradio je sledeći korak 5G. Svakako. Teško predvideti, mislim, narednih, da kažem, i 10-5 kamoli godina, ali ajde, otprilike. Definitivno, 5G koji je pušten već u svetu, to nam je sledeći korak sa svim prednostima koje 5G pruža. Stvarno imamo sesiju koja će biti dodeljena 5G-u, pa ne bih ja sad ulazila mnogo u detalje, ali bih se možda pohvalila nečim što smo mi kao Jetel već uradili na temu 5G-a. Znači, negde od 2019. smo pustili testne bazne stanice na lokacijama naučno-tehnoloških parkova i tu radili razna testiranja i svašta nešto zanimljivo probali. Ako ste bili 2022. na Telforu, lepo smo stvari demonstrirali, upravljali smo dronom, komercijalnim dronom preko 5G mreže. Dron je leteo iznad livade ispred Crown Plaze, a također smo i upravljali maketom autića, u pitanju je bio Raspberry Pi, koji se nalazio u Crown Plazi, a upravljalo se iz naučno-tehnološkog centra Čačak. Tako da svašta nešto pokušavamo i možda bih vas i pozvala ovom prilikom da ako imate neke ideje kako da probamo da testiramo 5G mrežu, te bazne stanice su aktivne, testne su, naravno nisu komercijalne, javite se, možemo da vam pomognemo u smislu znanja, kartica, telefona, pa da probamo nešto, jer je to stvarno autentično da možemo da se igramo sa novom tehnologijom, a da se to ne radi u laboratoriji i da je dostupna ipak većem broju ljudi i naučnoj zajednici. Također mi to koristimo da bi isprovodili razna merenja signala, što je jedna aktuelna tema i to je jedna divna saradnja koju imamo sa Katedrom za telekomunikacije Elektrotehničkog fakulteta u Beogradu. Hvala, Nataša. Krajko? Nezahvalno je predviđati budućnost. Vreme pokazuje da najčešće pogrešimo u tim procenama. Međutim, telekomunikacije su odavno krenule u smeru All IP-a. Znači, sve servise već možemo da koristimo preko IP-a, a taj trend će se nastaviti da će servisi sve više se koriste preko IP-a. Na uvodnom izlaganju kolege iz Ratela videli smo da opada broj razgovora u mobilnoj mreži, što bi neko rekao, kako kad svi pričaju? Pričaju preko Vibera, pričaju preko WhatsAppa, ne pričaju preko mobilne mreže. U stvari, mobilna mreža postaje samo pristupna mreža za internet. Tako da je to, da kažemo, jedan trend koji će da svu komunikaciju, sve servise praktično prenese na internet. U osnovi će biti internet, a onda ćemo servise da klasifikujemo po aplikaciji. WhatsApp, video, šta god daje. Druga bitna stvar je security. Da kažemo čarobna reč security, da internet koji je napravljen kao otvorena mreža za razmenu informacija, sad postaje ugrožena upravo zbog te svoje karakteristike da je otvorena. I razno razni zlonamerni iz nekih svojih razloga, neki put i finansijskih, da kažemo, ta kriminalna industrija danas milijarde obrće u svetu i to postaje jako profitabilan posao. Znači, u budućnosti ćemo morati mnogo pažnje da posvetimo zaštiti te mreže, zaštiti korisnika, zaštiti resursa od razno raznih napada, od direktnih napada, od DDoS napada, znači to je, da kažemo, šire. I to je dakle, neki globalni trend. E sad tu nekih sitnih usmerenja bit će razno raznih, sa pojavom veštačke inteligencije i svega ostalog, otvorit će se još mnoge stvari u toj oblasti. Hvala ti. Možemo da čujemo dalje od Boška? Pa evo, ja što rekli, ja mogu da priznam, ja kad nešto tako vidim, neki trend, na prvom rsa nogu, govorio sam o potrebi kreiranja, stvaranja nekih nacionalnih cloud federacija, što je sjajan koncept koji, eto, baš nigde nije zaživeo. Znači, u to doba,
u Nemačkoj postala neka berza, njihov nešto Alarat ili to gurao, ali to je baš onako interesantno, baš nikad nigde nije to zaživjelo, tako da pažljivo slušajte to što kaže, se sigurno neće desiti. U smislu, pošto sam ovde, što se kaže, s mladine strane, strane podataka, klauda i tako dalje, mislim da ta potreba da imamo tu neku suverenost nad podacima, da postoje recimo neka tri trenda koja će se nekako preplutati. S jedne strane ta neka decentralizacija generalna, koja je tehnološki, kroz blockchain, razne neke valute i tako dalje, poznata, mada postoje sve više projekti koji se bave tom nekom suštinom, podacima, kako manipulišemo, kako ih čuvamo, kako to radimo na jedan krajnje decentralizovani način. To je možda jedna od alternativa budućnosti. S druge strane, postoji prevashodno vođeno nekakvom promenom, odnosno razvojem regulative u okviru Evropske unije, koja je počela GDPR-om, pa se nastavila Data Actom i Data, nešto Data, nešto Act, koji pokušava da stavi kontrolu nad situacijom da podaci u okviru sad ok, Evropske unije moraju da budu podložni zakonima i regulativi Evropske unije. U tom smislu nastaje nešto se zove, evo ga Perke još jednom, suvereni cloud, koji je iz moje neke perspektive ima dva kraja. S jedne strane pokušaj, odnosno nastavak hiperskejlera da ostanu prisutni i u tom jednom malo regulatorno stišnjenijoj situaciji gde mora da se zna i gde su podaci i kojim pristupa i kuda ti podaci prolaze i tako dalje. Znači to je jedan krajnje igra velikog kapitala svakako. S druge strane imam utisak da kroz tu regulaciju Evropska unija pokušava da deo nekakvog tehnološkog IT posla, ga tako nazovemo, vrati nekakvim lokalnim firmama. Trenutno implementacije, to su sve najveći sistemi, ne znam, Deutsche Telekom, Telekom Italije i tako dalje, ali definitivno deo nekog posla će se vraćati u lokal. I kao neki treći trend koji nije toliko trend, on je sveopšti, to je neki, da kažem, kao neki kontra, trenutno još uvek mali kontra trend nekog napuštanja klauda, što definitivno postoji. Sad kad bismo uzeli neku statistiku, podvukli crtu, naravno prelaz iz nekakvih on-prem rešenja na cloud i dalje dominantan, ali postoje oni koji su otkrili, shvatili, šta god, kako to klasifikovali, da cloud možda i nije baš ispunio sva svoja neka prvobitna obećanja, pre svega u kontroli troškova, skaliranju tih troškova i tako dalje. I tu vidimo jedan trend nekakvog novog talasa kada su nekakvi alternativni cloud provideri u pitanju. Da li će oni biti više lokalni ili više regionalni? Ja nekako više verujem u tu neku regionalniju situaciju, mislim da ukrupnjavanje svima potrebno, ali s druge strane pitanje kako se do toga dolazi. Mislim da nije pitanje samog vožđa, nije samo gde nam stoje gde je hardware, koji hardware imamo i tako dalje, pitanje same tehnologije. Open source je do skoro verovatno bio glavni odgovor na to pitanje. Poslednje vreme taj open source ima neke svoje dešavanja koja ne mislim da idu na pravu stranu. I onda je pitanje šta će biti dalje, ne znam. Hvala ti puno. Jan, imamo još malo vremena da čujemo od tebe neke predikcije. Pa ja u budućnosti vidim dve stvari. Jedna je dobra, a druga nije. A, kako je Krajko kazao, ja se slažem, idemo... Osim toga da bi trebalo implementirati neke nove tehnologije, gde ja vidim da se ide se samo u to da se napravi bolji transport, neki veća kapaciteta na transportu. I to sada zadnjih 10 godina puno operatera radilo. Samo se više i više kapacitete na transportu, da se može da se transportuje. I internet dostup ide u pravac da je to ono commodity. Ko struja, ko voda, a samo korisnik mora da upali u zid i tamo je internet. Otvoriš vodu, voda dođe, upališ u štekar i to, tamo je struja. Praktično je postao podjednako neophodan. Tako. To je, ja mislim da internet ide u onu smjeru gde ljudi ni ne pričaju više o njime. To je postao dio života, ko struja, voda, nešto tako. A druga stvar koju vidim koja nije okej je više i više centralizacija interneta. Jer prije nego postao internet, ovi neki
telekomovski način razmišljanja je centralizacija. Sve mora da je centralizovano. To se znači, to se zove ono smart core, stupid edge. A kad je počeo internet, kad smo počeli graditi internet i standardizovati internet, ovi smart core, ovaj smartness, pamet, išla je na edge. Tako da kod interneta imaš smart edge, a stupid core. Core mora samo da dobije saobraćaj i šalje ga dalje, bez ičeg, bez nekih velikih stvari. I to je suština interneta. Tako, to je internet way kako se rade. Zato je internet uspio. Zato sada vidimo, kako je Krajko rekao, svi servisi su išli na IP. Jer ako ovako napraviš mrežu, onda i ako nešto ne vredi, ako ide nešto naopako u mreži, internet je napravljen tako da napravi routing around the problem. On saobraćaj ide okolo. Jako je resilient. A sada ja vidim više i više se neke servise opet centralizuje. Recimo DNS 1.1.1.1.8.8.8.9.9, ovi Cloudflare i Google i tako dalje. To sve ide sada prema centru. Pričali smo o cloudima. To je sve sada se centralizuje. Pa moje pitanje je zašto to radimo sami sebi? Zašto ne pustimo internet takav kakav je, da je ono smart edge, a zašto opet sve bacamo u centar? To je jako tužno. To je neka negativna predikcija, je li tako, zapravo? Da. A o tome moramo da pričamo, jer ako niko to ne kaže, onda sve je u redu. Naravno, da. Podrazumeva se. Tako. Da. Hvala puno. U 5G mreži. U 5G mreži imamo nešto što je edge computing. Znači, neke funkcionalnosti se ipak izmiču iz tog centralnog dela i dešavaće se na tim edge nodovima. Tako da možda malo svetla u tom, negativnosti. Ima nade. Da. Ima nade. Da. Hvala svima što ste učestvovali u ovoj sesiji. Ne znam da li ima vremena za pitanja. Da? Da li ima pitanja iz publike za nekoga? Evo ga, mikrofon. Aca. Dobar dan svima, moje ime je Aleksandar Istić iz Ranica. Imam pitanje konkretno za Natašu, pošto ste vi jedini predstavnik ovde firme koja pruža internet krajnjim korisnicima, nažalost, da su ostali iz ostalih operatera prisutni, dobili bi oni pitanje, a možda i za vašeg kolegu kog ste pomenuli, šta su konkretni problemi i zašto se ne uvodi IPv6 u mobilnim mrežama, To jest, kada će početi? To je više pitanje. Znači, dugo se čeka, evo, 30 godina čekamo to, pa eto, pitanje je zašto se ne uvodi i kada ćete krenuti u tom? Potpuno Hvala. Ste u pravu, to je pravo pitanje za Peđu. Ajde, dođi ovaj da te čujem. Super. Pa imam mikrofon. Znači, pitanje je za IPv6. Zašto još uvek nismo stigli tamo gde bi trebali da budemo? Pa ima više razloga. Još uvek je carrier NAT relativno jeftin. Znači, NAT kao funkcija nije još uvek preskupa. Tako da, nas kao predere to i dalje ne košta mnogo. Znači, translaciju iz privatnih u javne, iz IPv4, sutra u IPv6, nije problematično. Sećam se svojevremeno kada smo pričali o IPv6, rekli smo, ovaj Internet of Things će dovesti do naglog, da kažem, pritiska na operatera da IPv6 kao takav uvedu. Međutim, šta se ispostavilo? Evo, kupili ste pametnu veš mašinu, pametnu klimu i upravljate s njom preko interneta. A ona je na IPv4. Svojevremeno je bilo priča, IoT će biti taj koji će generisati potrebu za IPv6, jer IPv4 kao takav nema. Međutim, komunikacija je rešena na aplikativnom nivou. Tako da smo i tu negde izgubili taj pritisak. Što se tiče, da kažem, tog nekog intercompany transporta, mi svakako imamo IPv6 kao takav, na nivou IP transita. Tako da content kao takav isporučujemo onome kome treba. Ali krajnji korisnik za sada nije, bar mi nismo imali takvu informaciju, izričito tražio IPv6 konektivnost na nivou mobilnog handseta, na primjer. Znači, ni takav zahtev nismo imali.
ni zahteva, samim tim ni realizacija. To bi negde bilo. Evo, ja ću vam biti prvi korisnik ako to uvedete, eto, tako da imate zahtev da se to uvede. Eto, ali to je pitanje za Nataš. Evo, samo imamo dopunu Sabine. Ako mogu ja da dopunim odgovore na ova pitanja, zašto nije više IPv6 upotrebi u Srbiji? Iz prostog razloga što skoro svi naši internet provajderi su svojevremeno kupili ili nabavili sebi dovoljno IPv4 adrese. I kad god sam ih pitao, pa kad ćete preći na IPv6? Što kaže, imam još IPv4 adrese. Znači, muka ih još nije naterala da pređu na IPv6, a inače svi ozbiljni provajderi sa stanovišta SOX-a imaju i IPv6 peering aktivan, što znači da svi oni imaju uključen IPv6 u svom core delu mreže. Kada će do krajnjeg korisnika da propuste baš svi, to je već pitanje za njih, verovatno kad im nestane IPv4 adrese, mada iako NAT i carrier grid NAT dosta dobro odrađuju posao, a inženjeri vole da ne popravljaju stvari koje nisu pokvarene. Tako da to radi, neću da ga diram, idem nečim drugim da se bavim. Možete doda nešto? Da, to se slažem s Krajkom, ali ja kad sad vidim trend, recimo 10 godina nazad, driver za operatere da idu na IPv6 je bilo to da nema IPv4 adresa. Sada to nije ni više neki jaki driver. Sada skužili su po svetu da su content provideri išli na IPv6 only. A sada je to bolest. Sada je to tuga. Sada kad imaš ti IPv6 only content i neke translatore, šta ovi rade, recimo iz LinkedIna i Facebooka? Jer njih jako košta puno da održavaju ovu translaciju na rubu svoje mreže. Oni stavio artificial latency na translaciju iz IPv4 u IPv6 zato da prebace sve koji imaju dual stack kod sebe, korisniki, da ih forsiraju na IPv6. Jer Happy Eyeballs radi ovako, ono, koji prvi dobije, onda ta upotrebljava ovaj protokol. I ovi artificial latency stavio tamo da prebacaju više i više na IPv6, jer to njih manje košta onda. E šta to znači za operatere koji imaju samo IPv4? Lošiji i lošiji user experience. Jer onda ti nije više u tvojoj kontroli koliko nekog latency imaš na nekoj translaciji iz IPv4 u IPv6, negde u Americi ili negde u nekoj drugoj mreži. E sada su operateri to skužili, da nemaju ove kontrole nad user experience-om i samo sada implementiraju i recimo, ja sam pomogao puno operaterima po svetu da implementiraju IPv6 i vidim više od pola, ono 60% saobraćaja, ono odmah ide na IPv6. A to je ono, ovako. Znaš, to onda treba jako dobro sve planirati i testove i iskustva i tako dalje, ali da kažem da ako imaš dosta IPv4, to nije više driver da ne bih implementirao IPv6. Imamo li još pitanja? Imamo li vremena za još pitanja? Imamo? Za agenda generalno, ali samo da vidim, ako nema više pitanja, a nema, ja bih onda iskoristio priliku da se zahvalim našim panelistima i da zamolim za jedan veliki aplauz.